Jeste gledali film možda Dara iz Jasenovca? Jesam, gledao sam, da. Kakvi su vam utisci? Pa, tužno, potresno je, da. To je, sad, kažu da ne može da dočara čak ni približno koliko je bilo tamo sad. Ali da je potresan, jeste. Jesam, da. Kakvi su vam utisci? Ne mogu da pričam, zaista, verujte mi. Nažalost nisam, ali bi rado gledao. Rado, vrlo rado bi gledao, jer ja sam sa tih prostora tamo. Meni je otac bio kao dete, ali ga je spasla ta Budisavljevićka, kako se zvala, jel? I film kao film je konačno da se sazna istina o onome šta se stvarno dogodilo. Katastrofa. Jo, jesam, bolje da vam ne iznosim svoje zapažanja. Nisam znao za film. Jeste nešto čuli o tom filmu? Jesam čuo, gledao sam sinoć te priče o tome. Pa, šta da kažem, katastrofa do neba. Do neba katastrofa. To nema nigde na kugli zemaljskoj. Jesi gledala film Dara iz Jasenovca? Da. I kako ti se dopao film? Pa ne znam, pomalo je bilo tužno, ali meni se baš svida taj film. U mom razredu svi ga gledaju i meni se baš dopao. I kakvi su komentari na ovu devojčicu što je glumila Daru? Pa meni je nje baš bilo žal. Kako da ne? Kakvi su vam utisci? Fenomenalni, Macu, jedino sam se naplakala kao nikad do sada, pošto sam ja poreklom sa Korduna, pošto sam bila tamo, videla sve što se dešava, obišla sve Zemunice, moji roditelji su moji baka i deka su ostavili kosti, dosta njih, i u ovom ratu mi je brat jedan od strica ostao i još u Jakovu, tako da sve znam. Iako mi je teško palo, ali neka je. Ponosno sam što sam snimio taj film. Ne znam, bez reči. Ja sam cijelo vrijeme preplakala dok sam ga gledala. Film je strašan. I mislim da je u redu što su ga prikazali. Nisam gledao film, iako sam čuo i bio je najavljen. I iskreno da kažem, nisam baš bio spreman psihički da ga odgledam. Takvi filmovi zahtevaju posebno strpljenje, pažnju, a u vremenima u kojima živim nije lako gledati nešto što je užasno strašno i podsjeća nas iznova i iznova. Ne, nisam. Jeste čuli nešto o tom filmu? Čuo, jesam, ali nisam stigao gledati. Prelep film, sve je rečeno, kratko, jasno i nema tuz. Šta da vam pričam? To ste trebali svi da znaju. Da. Kakvi su vam utisci? Ali, šta imam da kažem, gledala sam, pa prekinula, ne mogu da gledam. Strašno mi je bilo gledati. Nisam gledao. Jesi ti imao što gledao? Jesam. Kakvi su ti utisci? Pa, dobar je film, u nekim situacijama je dosta tužan, a ovako, okej. Okay. Jesi li nešto znao pre toga o Jasenovcu, škole ili od roditelja? Nešto, čuo sam da je bio logor i da je strašno bilo tamo. Jesam. Jel biste htjeli da nam kažete kakvi su vam utisci? Pa, kako da kažem, težak film za gledanje i onako, utisci su baš ono, ne znam što da vam kažem, u stvari, težak film za gledanje. Jesam. Kakvi su vam utisci? Joj, teško sam podnela, jako je teško i žalosno i ne ponovilo se nikad u životu više.